Spoljno-trgovinska razmena za prvih šest meseci ove godine za Rasinski okrug iznosi 331,7 miliona evra i u poređenju sa istim periodom prethodne godine ona je veća za 45,8%. I uvoz i izvoz su povećani. Izvoz je povećan za 36,5%, a uvoz 57,4%. U Rasinskom okrugu za prvih šest meseci ostvaren je suficit u iznosu od 12,8 miliona evra i ukoliko posmatramo spoljnotrgovinsku razmenu od 2012. godine do 2021. godine za prvih šest meseci, nama je spoljnotrgovinska razmena trostruko veća u odnosu na 2012. godinu. Kada je reč o zemljama sa kojima se najviše trgovalo, kada je uvoz u pitanju, na prvom mestu je Kina, zatim Nemačka, Turska, Hrvatska, Amerika i Italija, a kada je izvoz u pitanju, na prvom mestu je Mađarska, zatim Ruska Federacija, Ujedinjeno Kraljevstvo, Amerika i Italija.